Dobrodošli u Smederevo, divan grad u kom se nalazi najveća ravničarska tvrđava u Evropi. I to samo ne što je najveća, nego je i pravo graditeljsko čudo, jer je ova tvrđava kroz svoju burnu istoriju preživela sve osvajače. A mi smo došli da se igramo kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne koristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Ne kažu ovde džabe o Smederevo vinski grade. I već, ljudi moji, tradicionalno, iz ovde vinskog gradića, kod Burića, krećemo u potragu za takmičarima. Pa da vidimo da li ćemo danas imati sreće. Sunce je izašlo, a divna dama, ako bi nam učinila zadovoljstvo da se takmiči, da učestvuje, da se družimo, meni bi bilo mnogo drago. Da. Odlično, ja se zovem Uroš. Ja sam Svetlana. Svetlana, drago mi je Svetlana. Da li vas možda zovu Ceca? Da, da. Oh, Svetlana, kako sam ja pogodio, molim vas, Svetlana. Pa tačno. Pa vi ste moj novi takmičar. Hvala. Da li ste ranije Svetlana gledali štopericu? Jesam. Jeste, on se dopada? Dopada mi se. To volim. Redovno pratim. Oh, hvala. Kako stojite sa odgovorima, Svetlana? Pa zavisi o čemu se radi. Samo jedino fudbal, ne. Fudbal, znači da izbegnemo fudbal. Da izbegnemo fudbal. Probaćemo fudbal da izbegnemo u drugoj rundi, a u prvoj rundi ne odgovarate vi pitanja, nego tražimo pomagače. Nama treba sa troje divnih ljudi, koji ovdje vidimo zadatak, neki zadatak, koji su nekada nekome ustupili mesto. Bilo da je u prevozu, mislim, u saobraćaju, ovdje u redu nekom, jel? Da. Ko je kome ustupio mesto, možda nam pomagače. Čekamo tako da. Idemo da ga nađemo. Idemo, gospođo Svetlana, ajmo vamo. Idemo. Ja verujem da su vama nekada ustupili mesto, vi ste dama, prosto yes, treba, yes, tako, džentlmenski je, naravno. Yes, neka to nema veze ni sa godinama, ni da li nekog nešto boli, jel? Prosto je u redu da dama, ipak sedne odmori, a mi muški može da stojimo. Da, možete, tačno, trebalo bi. Trebalo bi, istina. Možete možda damo da nam pomognete sekundu jednu. Samo da vas pitam, da li ste nekada nekome možda ustupili mesto? Da, naravno. Jeste, a da li možda znate, može biti drumski, vazdušni, pomorski, u pitanju je? Saobraćaj, to mi je trebalo. Hvala puno na pomoći, divni ste. Prijatno, prijatno. Eto ga, pomogla nam je dama za saobraćaj. Sad ćemo da vidimo, evo, i dama je džentlmen. Da, jest, tako je. Treba uvek biti dobar ustupiti mesto, nego kako... Dobar dan, divna damo. Da vas pitam, da li ste možda nekad nekome ustupili mesto? Da, da, ja verujem i da vama su isto ustupili, jel tako? Pa, retko. Retko, e, to ćemo da promenimo. Sad idemo apel, svi mladi moraju da ustupe mesto damama, jel tako? Da. A ja vas pitam, divna gospođo, kaže, kako se u dečjoj bajici zove car koji ima kozje uši? Kako ide ona bajka? U cara? Trojana. Trojana, tako je, kozje uši. Hvala vam puno na pomoći, divni ste. Sve najbolje vam želim, uživajte u danu. Divna dama nam je pomogla. Dve divne dame su nam pomogle. Pa da prvo mislim da pitamo, sad ćemo mi kavaljera. Sad ćemo nekog kavaljera da nađemo koji je ustupio mesto nekome, ne nekad, nego stalno i uvek. Da, sad ćemo da nađemo. Trebalo bi. Sad ćemo, mora tako, ne. Moralo bi. Ustoje, moralo bi. Opa. Dobar dan, treba mi neko ko je ustupio, ne, kakva greška u koracima, ali evo ga jedan old school kavaljer, evo sad ćemo ovde. Dobar dan, divni ljudi, izvinite, molim vas, treba nam jedna mala pomoć. Danas nam treba džentlmen jedan koji je nekada ustupio nekome mesto, ja verujem da ste vi taj. To volim da čujem, je li istina, gospođo, ili ovo samo za kameru? Kaži, da. A, dobro. Ja se izvinjavam. Divni gospodine, da li možda znate, kaže, imunitet je otpornost organizma na šta? Na bolesti. Na bolesti je tačan odgovor. Hvala vam puno na pomoći. Divni ste, ostanite kavaljer i vidimo se. Sve najbolje, prijatno, hvala puno što pratite. A kako smo mi završili, gospođo Svetlana, veoma brzo rundu broj 1. Da li znate šta sad sledi? Sad sledi 6 pitanja. Opa, i tu nema pomagača. I nema pomagača, ali imam pravo na 3 vrste pomoći. Tačno, tako. I mogu da osvojim i 30.000 dinara. Ja vam želim svu sreću da osvojite 30. Evo, slobodno možete na svoje mesto. Sad ću ja da uzmem ovaj ovde upravljačić. Evo, ovde.
Pa ćemo mi da krenemo uskoro u rundu. Da vidimo šta znamo. Hoćemo da vidimo ovde da niko... Ne vidi, šalimo se naravno. Evo, slobno možete vi ovde. Evo, ja ću ovde. Pre druge runde moram da vam kažem da je ovo vaša zagarantovana suma. Od 3000 dinara to niko ne može da vam uzme. Tako da sad se spremite. Da odgovaram na 6 pitanja. Pa sad dok nas igremo. Kreće runda broj 2. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je divna gospođa Svetlana, koju iz ljubavi zovu Ceca. Svetlana je došla da izdominira posle uspešno završene prve runde, a mi smo došli, prošetali se taman do štoperice i sad je sve spremno, gospođo Svetlana, da pokažete svoje znanje. Redu. Čekaju vas ovde, ko što znate, 6 pitanja, da. 20 sekundi, 3 vrste pomoći i evo, skupio nam se ovaj divan publikum koji će jedan veliki aplauz sad ovde da vas podrži. Hvala publikume, hvala dobri moji Smederevci, braćo i sestre, hvala. Sad ćemo da vidimo koliko će novca Svetlana da osvoji. Svetlana, može prvo pitanje za vas? Može, po redu. Koja je po redu planeta Zemlja u sunčevom sistemu? Vreme sad. Koja je po redu, koja je po redu? Prva. Jeste sigurni baš da ide Sunce i odmah Zemlja? Pa malo bi se spržili. Hoće ja da vam olakšam? Može. Može ovako. Ja ću da vam olakšam, tako što ću vam reći, vidite ako Svetlana, imate Sunce. Dobro. Onda ide Merkur, Venera, pa Zemlja! Dakle, po redu, koja je planeta Zemlja u sunčevom sistemu, vreme sad? Četvrta. Merkur, Venera, Zemlja! Treća. Treća je tačna, odgovor, nema aplauz publikume! Treći kamera Sunca! Da. Dobro, dobro. Malo se Svetlana zbunila, da. Ali nema veze, isplivali smo, sve idemo kako dalje. Treba. Idemo dalje, gospođo Svetlana. Vraćamo 20 sekundi. Da li pratite sport? Rekli ste ne, samo da Uroš mi nije neko sportsko pitanje. Iako za baksu za sam baš spremio. Ali vidite ovo, ja sam spremio drugo pitanje, znači ono nije obično kao teško. Sad možda da su neka pri kraju sportska, pa da bude... Da. Ali verujem da ste vi čuli za Andreja Barnu. Ne. Pitanje broj 2. Kojim sportom se bavi Andrej Barna? Vreme sad. Možda da preskočim. Da preskočite? Da. Ako tako kažete, tako će biti. Zaustavljamo vreme, vraćamo sekunde, preskačemo, a da ste morali da odgovorite... Možda bih rekla rukomet. Ne, plivanje. Plivanjem, srpski plivač je specijalnost plivanje slobodnim stilom. Nije mi poznato dobro. Eto, okej, idemo dalje. Da li, gospođo Svetlana, gledate filmove? Pa gledam, zavisi koje vrste. E, sad ja vas pitam, da li ste gledali neki film možda o Batmanu? Pa jesam, ali ne baš skoro, ali dobro. Dobro, jer se sećate možda tad, ko je igrao Batmana, koji glumac? Tipa, da li je bio, ne znam, George Clooney, da li je bio Michael Keaton, ili sad ovi malo novi, ne znam, Christian Bale, Ben Affleck, Robert Pattinson. Može pomoć preko tableta. Nisam. Znači, evo, samo da vam kažem koje je pitanje, možda ćete znati. Da. Pitanje kaže, kako se zove Batmanov Butler? Vreme neka krene sad. Batman, multimilioner, ima Butlera čovek. Izgubio roditelje, ispred pozorišta mu ubili roditelje, on ostao sam, pa posle je počeo da se bori protiv kriminala. Uzet ću ipak... Ipak pomoć, okej. Okay. Ipak tablet da mi vidimo kako se zove Batmanov Butler. Mogu da se setim. Nema veze, sad ćemo mi da proverimo tu sve. Gospođo Svetlana, nema da brinete. Dakle, kako se zove Batmanov Butler? Enter je ovde. Ovde? Evo ga, ovo. Dobro. Vreme neka krene sad. Znači, bio je Michael Caine, kod Pattinsona je bio ovaj... Alfred. Golub. Alfred je tačan odgovor! Alfred! Čuveni lik Butlera, Batmanovog Butlera. Alfred. Bravo, gospođo Svetlana. Stavite tu da nam ne smete, ukucali ste, našli ste. Bilo je dobro. Ovo je za vas pitanje broj 4. Dobro. Kapetan John Pipplefox. Dobro. Je lik... Kog pisca? Vreme sad. Vi nemate, nažalost, ni jednu vrstu pomoći. Na prva tri pitanja ste iskoristili. Da. E, ovde sad morate nam reći, kapetan John Pipplefox je lik kog pisca? Pa da probate, pa možda i pogodite. Konačan odgovor je? Ne mogu setiti.
Evo, ne da se čuje ovaj odvratni zvuk koji nam kaže da nam se druženje završava. Pa dobro. Ako bi vam rekao da je naš pisac... Duško bi... Radović. Jeste! Da. Pa jeste! Pa gospođo nešto, Svetlana! Nešto mi u trenutku... Pa gospođo Svetlana! Ne Radio drama plate. Duška Radovića. Da, jeste, ali u trenutku... Dušan Radović, pa Dušan Radović. Jao, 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 Svetlana, da ste možda još malo razmislili, pa da ste se okuražili, pa, da probate. Pa eto, u trenutku mi... Izađe iz glave Duško Radović, da. Ode John Peoplefox, ne, da, ode. Jao. Nema veze. Mnogo mi je krivo, gospođo Svetlana. Pa dobro. Mnogo mi je krivo. Ovde se, nažalost, naše druženje završava. Ovaj, vi ste odgovorili, evo, na tri tačno, otvorili smo četvrto, čuli smo šta je. Ostala su za vas dva pitanja pa koja čekaju nekog narednog takmičara. Pa dobro, drugi put. Drugi put, Bože zdravlja. Da, li ste se vi pokajali što ste družili sa nama? Ne, meni super je to. I najvažnije, da vam čestitam, da vam hvala. Zahvalim. Moramo se zagrliti, pa kako, hvala. Molim vas, gospođo Svetlana. Živi bili, dolazi za vas 3000 dinara za hvala. Garantovana suma. Merkur X Tip kaže čestitamo. Evo, ja kažem čestitamo. Dobro. Nadam se da je tu tri somića. Tu je, sve tu je treba, sve tu. Da pomet. O, pa lepo, lepo. Lepo, ali šta da radimo? Biće, što kažu, malo za troškić. U zdravlju da potrošite novac. Hvala vama, gospođo Svetlana. Šta da vam kažem, ljudi moji, četiri pitanja otvorili, dva su ostala. Borila se gospođa Svetlana, ali verovatno možda je nije lego taj set pitanja. Ako mislite da možete bolje, dođite da proverite svoje znanje. A ja sad restartujem štopericu i idem dalje. I evo nas ispred zgrade suda u Smederevu i odavde krećemo u potragu za takmičarima. Nadam se da ćemo brzo naći možda budućeg šampiona ili šampionku našeg kviza. Evo imamo tu još neke nove kamermane, gde ste face, snimate, a? Ali nemate 18 plus da se takmičite u kvizu. Jeste dobri? Evo da vam baci kost. Kako u školi? A, loša. Pa dobro, evo da vam kažem nešto. Vidite ovaj gospodinu. To tu sedi desno, ćemo da ga zamolimo da on učestvuje u štoperici. Pa da. A, pa da pitam, dobro dan, gospodine, izvinite, kako se vi zovete, oprostite, ja sam Uvan. Uvan, Ivan. Drago mi je, gospodine Ivane, šta mislite, decu drage, gospodine Ivan, može da takmiči u štoperici, a? Može. Pa, evo, ako deca kažu, gospodine Ivane, hoćete da se takmičite? Hoću, kad deca su posljedila da ja mogu, onda... Dogovore, znači, deca su vam rešila da vi budete moji takmičar. Da ja budem takmičar. Tako je. Da li ste ranije gledali štopericu? Yes. Da li znate pravila štoperice? Pa nije na odmedu. Da se ponovim. Okay. Imamo dve runde. U prvoj rundi ne odgovarate vi na tri lagana pitanja, nego tražimo pomagače. Znači, trebamo tri pomagača, na svako pitanje je jedan pomagač. Može da nam pomogne samo onaj, znači zadatak je. Ko je nekad pročitao neki strip? Čitali vi neka stripove ranije? Jasne. Imate omiljeni možda strip neki... Puno je omiljeni strip, ali čitao sam. Čitao sam. Ja sam, na primjer, volao Ultimate Ninja. To mi je omiljeni strip. I volao sam isto, ovaj, naravno, Asterix i Obelix. Eto, to je bilo. Da mi Blackstena, pa je sad... Bilo je dosta dobri. Bilo je dosta, mogu reći. A sad ćemo da vidimo ko je još čitao stripove, pa on može da nam pomogne. Skoro su svi čitali stripove, zato što je bilo dosta stripova koji... Koji su dobri. Ram. Pa Zagor, Šuma, Darkwood, ono sve kako ide. Ovaj, samo ja da vidim, nego treba mi neko ko je punoletan, jel? Pa možemo ovdje. Evo, možda ovu gospodu ovdje. Dobar dan, divni gospodine ili divna gospođo. Hoćete možda da nam pomognete za štopericu? Vi, divni gospodine, sekunda jedna samo, ne? Ništa, okrećemo vamo. Dobar dan, hoćete vi da ako nećete... Ne... I vraćamo se, izgleda ovdje, pravimo gužvu. Idemo, idemo ka vamo. Gde ste, lepotice? Dobar dan, divni gospodine, ja se izvinjavam, poštovanje. Oprostite, ja sam Uroš. Ne znam da li ste gledali kviz štoperica. Ako treba pomoć, to, vas samo da pitam. Da li ste možda ranije čitali neki strip ili čitate i dalje? Čitam. Čitate. Da li znam, a hoćete da vam kažete koji ili... Ma ne znam. A, dobro, dobro. A da vas pitam, jutro, podne i veče su delovi... Dana. Tačno odgovor. Mnogo ste nam pomogli. Hvala vam puno. Izvinite na smetnji. Još i ću. Sve najbolje ovdje želim. Hvala, prijatno. Znaš nekoga za kviz ili... Brate moje, vidi, ovo je moj takmičar, ali ti možeš da nam pomogneš. Mogu. Vidi, meni treba neko ko je čitao neki strip. Jesi pročitao neki strip? Pa jesam kao mali. Dobro, znaš koji je bio ili... Pa, recimo... Ajde, podsjetite me samo, podsjetite Mohikanac. Okej,
Okej, okej, okej, lepo, lepo. Ja sam gledao film taj. Jesam, jesam. Daniel Day-Lewis, kakav glumac. Da, Day-Lewis, opasan muzika. Opasan, opasan, brate moj. Samo mi kaži sad, da li znaš koju reč na slovo G koristimo za nešto što je besplatno? Ne, ne kaže džabe, ali na G se kaže grad. Gratis. Pa točan odgovor, faca! Hvala da si mnogo si nam pomogao, čoveče, ti nama si mi zdrav. I želim sve najbolje. Hvala. Čuvaj se, sve najbolje. Prijazno, prijazno, čao, idemo dalje. Treba nam još samo jedan, još samo jedan. Divna damo, ćete vi da nam pomognete? Čestovala, dobila 13.000. Jeste dobili? Pa ja sam vas prepoznao, ali treba sad da nam pomognete. Da pomognete mom takmičaru, samo da vas pitam, da li ste nekada pročitali neki strip? Davno. Davno, a da li možda znate, šta je žuto na kraj sela u dečjoj pesmici? Ti, žuta kuća, ta, žuta kućica i polužuta kovertica. 3000 dinara za garantovana suma, to je tu, to niko da uzme ne može. Prva runda uspešno završena, mi ćemo sad da se prošetamo do štoperice i krećemo u rundu broj 2. Yes. Dobrodošli, evo nas, runda broj 2 je pred vama. Ljudi moji, kažu ovde u Smederevu, ako će neko Uroše da ti uzme sve pare, to će da bude Ivan. Ja sad ne znam da li je to istina, gospodin Ivane, šta vi mislite o tome? Videćemo. Videćemo, naravno, ulozi su veliki, ali šta sad, malo se družimo, ponešto naučimo, bude nam fino, lepo. Ako osvojimo neke novce, da, ako ne, ništa onda, jel? Ništa, da. Ali osvojit ćemo, ja se nadam. Znate pravila druge runde? Znam. 6 pitanja, 20 sekundi, itd., itd. Ok, 3 vrste pomoći, to. Ne možete uzeti 2 vrste pomoći na jednom pitanju. Tako da, molim vas, kalkulišite pažljivo, pa da krenem da čitam pitanca. Publiku me, ajmo, jedan veliki aplauz za Ivana opet, da razbijemo tremu i da vidimo kako će se on snaći. A pitanje broj 1 kaže ovako. Koji srpski grad se razvio iz Singidunuma? Vreme sad. Iz Singidunuma. Zaječar. Da li ste sigurni da je Zaječar? Možda da razmislite ili da uzmete pomoć? Singidunum. Može pomoć. Može pomoć, naravno. Hoćete da vam ja olakšam? Može. Ili kako god da vam ja olakšam. Ovako. Da li je to Sremska Mitrovica, a nije, ili Beograd? Jeste. Vreme sad. Beograd. Pa tačan odgovor, Beograd, ljudi moji, ajmo aplauz, jeste Beograd, Singidunum, tako je. Hoćemo dalje. Može. Da li, gosan Ivane, pratite sport? Pa neki da. Da, imate omiljeni neki sport? Pa, fudbal, košarka. Okej, okay, imate omiljenog nekog igrača? Bilo koji naš igrač, mislim. U, to je, to mi se sviđa. Svi naši igrači su realno omiljeni, to je dobro. E sad, da li ste možda čuli za Andriju Prlainovića? Zato što, evo, sad čovek zna sve ljudi, ja da ne čitam dalje pitanje, a pitanje kaže u kom sportu se proslavio Andrija Prlainović? Vreme sad. U vaterpolu. U vaterpolu, znači... Tačan odgovor. Jeste, u vaterpolu. Ajmo, aplauz publikume, molim vas. Zna čovek. Prati čovek sport, tako i treba. Znači, pored košarke i fudbala i ruko, i ovaj vaterpolu. I vaterpolu, da. pomalo. Pa, okay. Ovo naš. Jedan od boljih sportova i dosta medalja osvojeno. Mi smo uspešni jako, imamo ozbiljne igrače. Pa, realno. Treba protiv. Da se ne lažemo, treba. Idemo sada, Ivane, na pitanje broj 3. Restartujem vreme i pre nego što vam pročitam pitanje broj 3, zamolit ću vas ako želite da nam kažete nešto više o sebi. Tipo šta radite, čime se bavite, imate neki hobi, kako uživate u životu? Pa, radim kao vozač. Ostalo slobodno vreme koristim sa... Za šetanje, sa porodicom provodim super, i tako. Super, naravno. Kad vozite, to me sad zanima. Jel slušate muziku, ono koju vi želite, ili pustite radio pa nek ide šta ide? Jel imate neku playlistu, tipa da li volite više narodno, rock, zabavno, pa, pop? Pošto postoje više mogućnosti za odabir, najviše na flash i pusti. Znači, flash, vaša muzika je... Da. A što sad vi volite da muzike narodno. Slušate? Narodno, pametno, boga mi, lepo. Gledajte filmove? Pa, najviše domaće. Domaće? Da, da, da. To mi treba. Verujem da ste gledali Lepotu poroka. Yes. Da li znate koji glumac je odigrao ulogu Đorđa, Žorža, u filmu Lepota poroka? Vreme sad. Znam ko... Petar Božović. Bilo vaš konačan odgovor? Jeste. Jeste, Petar Božović, tačan odgovor. Bravo, Ivane! Jeste!
to je to, bravo! Verujem da ste gledali Petra Božovića u raznim drugim ostvarenjima. Glumčina nad glumčinama, realno, sigurno. Danas jedan od najboljih naših živih glumaca. Da se ne lažem, ja sam imao čast i da sarađujem sa njim. Tako da, pozdrav za velikog gosma Petra. Neke filmove omiljene, druge, mislim, jel imate, gledate? Najviše oni domaće filme da gledam. Okej, omiljeni film? Maratonci. Omiljeni glumac? Bata Živinović. Super, vrh. Idemo dalje, može? Može. Vraćamo sekundi 20, prvi set pitanja gotov, a idemo na pitanje broj 4. Gospodine Ivane, kako se u hemiji naziva element čije se osobine nalaze između metalnih i nemetalnih osobina? Vreme sad. Znači, između metalnih i nemetalnih osobina, kako se u hemiji naziva element? Možemo i da preskočimo ili da pretražimo, kako god vam je lakše, imate još 8, 7, 6, neka tako i bude. Vraćamo sekunde, preskačemo pitanje, a ja ću vam reći. U hemiji se naziva ovaj element metaloid. Metaloid. Između metalnih i nemetalnih osobina, metaloid. Ko nije znao, sada zna, a mi idemo dalje. Gospodine Ivane, pitanje broj 5 za vas kaže ovako. Ko je komponovao Marš na Drinu? Vreme sad. Nešto možete potražiti. Ok. Marš na Drinu. Marš na Drinu, ko je komponovao? Inače, kaže da ovaj marš je komponovan početkom Prvog svetskog rata u čast pobede Srpske nad Austro-Ugarskom vojskom na Ceru. I ova pesma, kao što znate, postala simbol hrabrosti. Ukucali ste enter, jeste ukucali enter? Znači, ko je komponovao marš na Drinu? Ste ukucali? Evo ga, vreme neka krene sad. Da vidimo da li će uspeti da nađe Ivan za ovu čuvenu pesmu simbol hrabrosti. Kako i nije? Jovan Đorđević. Ozbiljna kompozicija. Jeste sigurni? Marš na Drinu. Ko je komponovao? Ko je komponovao? Ko je komponovao? Komponovao. Četiri. Ne, gospodine Ivane. Gospodine Ivane, ovde na vreme, gospodine Ivane. Binički, gospodine Ivane. Gospodine Ivane, Stanislav Binički. Čekajte da vidim ovde. Stanislav Binički. Ja se izvinjam samo. Zašto ste vi ukucali Bože pravde? Ako sam ja rekao Marš na Drinu. Samo pitam ja, smijem, ja samo pitam da čisto da znam. Bolim sam greškom, nema veze. Himna Republike Srbije je isključivo propisan tekst Ustav referenduma, komponovao je Davorin Jenko. Jeste Bože pravde, a ne Marš na Drinu. Moja greška. Nemojte, ljudi, koncentrišite se, damo vam pomoć i vi. Pritom ovo pitanje kao stvoreno za pretragu. Znači, ko je komponovao Marš na Drinu? Da, okej. Tačka. Jao. Ali ja se izvinjam, gospodine Ivane, šta ćemo? Moja greška. Mnogi su takmičari pali sad. Šta da radim? Tako je, izvinite, zbunili ste se malo, ali šta da se radi? Krivo mi je, iskreno, ali ljudi, imate vremena kako hoćete, ukucajte te kada enter, ja stisnem i joj. I sad čovjek padne, a mogo je da ode do kraja. Ćeš! Žao mi je, gospodine Ivane, drugi put. Hvala vam mnogo što ste učestvovali, što ste izdvojili vreme za nas. Dolazi koverta od 3000 dinara, vaša zagarantovana suma. Molim vas da prebrojite. Imate znanja stvarno i super ste i sve, ali izgleda tremica nas je malo poremetila. Sve ima svoje. Ajmo, aplauz, molim vas za gospodina Ivana. Hvala vam. Prije smo. Zdravlje da potrošite novac, pa se mi vidimo. Ljudi moji, šta da vam kažem, uvek se ovako smorim kad se ovako nešto desi, ali dobro. Videli ste, znači, molim vas, concentration. Restartujem štopericu i idemo dalje. I ovde završavamo današnje druženje sa divnim Smederevcima. Dok mi dumamo koji ćemo to naredni grad posetiti, vi nas pratite na Instagramu, a epizode koje ste propustili pogledajte na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.